Vi, braćo moja, ako ne lajkujete ovaj video, znači, pa ja ne znam šta ćete lajkovat, pa je li tako impe konju ona jedan? Tako je, nikako drugačije. Pa normalno, šta danas radimo, objasniti i meni, a i ljudima, budaletino jedna. Dobro, slušajte me svi ovako. Znači, ovdje imamo 10 redova čestova. Evo sad. Ovdje imamo tipa 3 česta, ja trebam sad da biram jedan od ta 3 česta. Dva su loša i jedan je dobar, pa ćemo vidjeti da, koliko sreće imati. E, halo, a vi dole u komentarima napišite šta mislite ko će više sreće imati, da li ja ili Impe, ali nemojte čitovat, pazi, nemojte čitovat ni slučajno. E sad, Impadine, kako ćemo mi, buraz moj, da, mislim da odlučimo ko će da ide prvi, da mi reći. A, pa kamen, papir, maka, zve! Kamen, papir, makaze, jel? Ja, ja. Ajde, može. Ja spreman. Ti odaberi nešto svojom rukom, a ja ću treći sad dobro, nešto. Dobro, dobro. Ajde, kamen, papir, makaze. Jesi odabru? Ja, vidite, ljudi moji, šta je, znači, nema priče. Papir. Ti odabru papir. Ja. Jebem ti, kam, pa ja kamen odabru. Ne vezi. Ajde. Ti prvi ideš. Ja prvi idem. Ja. Slušaj me ovako. Ako odabereš dobru stvar, 1-0 je za tebe. I pa vidjet ćemo na kraju koliko će ovaj, koji će rezultat biti. Pa može, pa ja sam uvijek za konju ona jedan. Ljudi, jeste lajkovali video? Jeste lajkovali video? Niste, pa šta čekate, lajkujte video. Ajmo sad i lupite taj subscribe. E sad, Impe, ovdje vidimo da nešto piše na ovim čestovima. Ovdje piše au. Au. E onda ovdje piše oj. Oj. Razumiješ, oj. I onda ovdje piše ovaj. Ovaj, ja. Koji ćeš? E sad, da li da uzmem ovaj gdje piše ovaj, ili da uzmem ovaj oj, ili da uzmem ja ovaj au. Au. Taj ti men preporučuje. Ja, ajde. Ajde, evo poslušat ćemo Impeta, ljudi moji. Nemoj, pa taj nebude. Normalno da neću, pa normalno da neću, konju, hoću, evo ovaj otvaram. 3, 4, sad. O, Impe, brate, dobar te, dijamant. Konju, dijamanti, jedan. Dijamanti, majmune, konju, jedan. Halo, hashtag, hashtag što ne pro dole u komentarima, sad i odmah. 1-0 za mene, ajmo dalje, Impe, ti si na redu. Ja ću malo da se odmaknem. U slučaju dobro da ti odabereš nešto loše. Ne! Šta je? Ovdje piše ne. Čekaj. C, dobro. Onda ovdje piše uf. E, joj, pa nemlja, nijedan čove. Pa ja bi rekao, znači slušaj, znaš šta smo zaključili iz ovog prvog, mislim, reda? Da ovdje gdje piše ovaj, taj ne trebamo da otvaramo i ovaj gdje piše oj. Aj nemoj da sereš, ovdje sve random piše, tako da ja biram. Ajde. Pikachu, ja biram tebe. Aha, nije tu. Kaka Pikachu, bol, ne igramo Pokemona, majmune. I biram, evo, c. Čuo sam, gotov si, ostan tamo, Impe. Nema veze, Šone, ovaj, 1-0 je za tebe, kontaš. O, vidi, rupe roki. Na kraju ovaj bio dobar, vidi ovo šta ja nisam. Šta ima tu, da vidim. Jaj, vidi, Zlata, mogu li ja to uzeti, ne diraj. Ne. Znači, ajmo dalje, gdje budi budala pa otvori viče, vidi ovo matari. A šta ovdje piše? Ovdje piše... Majmune ne otvaraj. Majmune ne otvaraj, dobro. Ne, ovdje piše majmune ne otvaraj. Raj, pa dobro, mislio sam da ima još jedno A, pa sam mislio ono da ništa ljudi, ja sam puku, ajmo dalje. Ovdje piše nemoj konju, ja ti preporučujem da ovaj konju da bereš pošto ti konju. Pa sad, znaš kako, ja se sad voumim, Padine, brate moj, ja se sad voumim, ljudi moji, do duše ja troumim, u pravu si, znači troumim se koji od ovih tri, mislim koja od ova tri česta da otvorim. Pa, kaže, pazi, pošto sam ja uvijek bio budala, jel tako, u pozitivnom smislu, ja ću... Ti si majmun, konju jedan, ne ja, ne, do duše jest ima i tog. Znači, pazi ovo. Ovaj odaberi, bit će sretan. Čekaj, to majmune ne otvaraj, a možda i da ne otvorim, u stvari. Pošto vidi, pošto ti kažeš da si ti budala uvijek bio. Znači, ovo se obraća tebi. A i ovdje se isto tebi obraća, pošto piše nemoj konju. Čekaj. Aha, ovo je onda za tebe, ma neću, ja ću ovaj prvi, 3, 4, sad. Fino mi bilo pisalo, ali to, jao, Impe. Ja sam treku, ovaj bio dobar, one jedan, vidi. Bijaš tamo desno. Ja vidim od ovih sljedećih koji je dobar, koji je loš. Aha, nisam pogledu. Dede, što me dođe ovamo da vidiš. Ja, eto me, Bura, šta je? Ova, eto, vidi šta ima, ja kažem zlate, da beri, jabuke, kalori. Moj, brate, ne veze, ajmo dalje, znači, Padine. Znači, piše he. Dobro je, ljud moj, ne vidi se ništa, znači, ovdje ne vidi se ni ovdje ništa. Otvori ako smiješ.
Dobro, dobro, Impe, slušaj. A ovdje piše marmune. Alo, ako se, ako bude se ispostavilo da si iščitovo, zadavit ću te ko zeca. A da kako sam iščitovo, ne vidim ništa ozbiljno, zato sam se ovako približio. Sreća i bog, pa ja ovaj red ne otvaram. Ajde, ajde Impadine, otvaraj konjino. A, he. Majmune, otvori ako smiješ, he. I majmune. Ovo se mene obraća, tako. Jesu iščitovo, jesu iščitovo, govno jedno. Dođ vam, molim te. Joj, ako je ljudi moji iščitovo, ja ću nekada zadavim. Pa vidi, sam se vidi ova dva česta. Oj, majmune, pa vidiš gdje sam ja morao doć da ja tu pogledam. Pa šta, nije se moglo odavde, pa nije. Pa nije, stvarnost nije moglo biti, ne vezi. Ajmo dalje. Ništa, znači ja dobijam goldove, jes! Sad je 1-1, jel tako? E, gledaj sad ovo. Ajoj. Ajoj, Rocky, tu, ajmo dalje, ovaj otvori. Pa gdje otvori? Aha, ovdje su sad još neki veći trikovi, razumiješ me, brate? Razumiješ ti me šta ti pričam? Ja bi nekako, koji sam malo prije otvaro? Ovaj prvi, jel? Ovaj, ovdje prvi, ja. Ajoj! Oooo, Impe! Dođi vamo. Gdje obuci ovu, obuci ovu malo, obuci. Aj, pa uzeo si stvar za sebe, pa dobar. Ne, to je za tebe, to je za tebe, konju jedan, ljudi moji dva, jedan za sebe. Ja ne mogu da vjerujem. Pa znao sam da je ovaj dobar čest, pa nemam logike Impe da ide, razumiješ ponovo, da me useri ovaj prvi. Ne govori da si ti konj, pa si dobio i sebe. Šta tebe, bolje biti i konj nego majmun, kako god da okriniš. Ajde, Impe, brate, moj. Čuj usru, ooo. Čuju usruo se, pa Impe, šta ti gledaš? Se svakako usruo. Na šta je ovdje sad ispalo? Ha? Krava okrenula gusu ovamo. I ovdje piše šta gledaš. Bogat, ja sam pogledao u momentu kad je okrenula glavu, dobro. Pa možda Impe, šta možda ona tebi on daje, standard kažem, halo. Ha. Možda je ona tebi dala jasnu porku da ti kravu ovu poljubiš u dupe. Možeš majmune jedan magonski. Pa šta je? A, budalni. A, vidi, krava ovdje do ovog časta, tako da što ne, ovo je tvoj sljedeći čast. Dobro, ne ser, vidiš da piše ne ser, dobro, dobro je, ajde. Hajde Impe otvara, nema za banci, ajde. Pa ništa, ja bi otvorio možda ovaj šta gledaš. Ovaj šta gledaš, ajde, otvori ti ja ovdje da bježim, ja već vidim šta je tu. Ili ovo usro se ako. Ne znam, ajde Impe, ti se svakako usro. Koji je rezultat? Dobro je? Eto ga. Dobro je, znao sve sam da moram ovaj. Znao sam, vidio ovo moj. Jel ti vidio? Vidi ovog chestplate-a, buraz, dođi sad vam. Dođi sad vam, gledaj sad ovo, gledaj sad partije, gledaj veselja i konju jedan smotani. Znači, šta nam ovdje piše? Piše neseri, dobro. Pa onda piše jedi govna, dobro, znači to ti inače radiš ovo jedi govna koja neserim, dobro. I onda ide au. E, au, šta ću sad, a? Au, šta ću sad, razumiješ, ili ovaj, ne znam, ne znam šta da uradim Impe. Pazi, neću ponovo da otvaram prvi čest, nego sad ću da otvorim ovaj. Au, bjes. Au, ta što je au, dobro. Eto ga. Impe, šta je reći? Pa puče. Ne, dva, jedan i dalje za mene. Pa dva, jedan i dalje za mene, ali Impe nešto nije kako treba. Pa koji je sad dobar, ovaj ili onaj? Pa, pretpostavljam da je ovaj dobar. Ovaj, vidi ovo, vidi ovo. Bježi, ovaj ne otvaraj ni sekundi. Ovaj ne otvaraj. Ajmo sad, čekaj da je jedi malo nešto. Mrtav. Ja otvori slučajno kako sam jeo. Ništa, ne važi se. Ne važi se, ljudi, moj vidim svjedoc. Važi, 2-2 je, 2-2. Oj, bože, pa slučajno, eto vićeš u klip. Nije 2-2, nego si meni samo ovaj olakšao, tako da evo vidiš, 2-2 je dobio sam enchantovanu knjigu, kao što vidiš. Pa ja. Ja ne mogu da vjerujem, ljudi moji, pa ja njemu ovdje još i pomažem. Pa neću više nikad jest u blizini čestova, ne vezi. 2-2, je li tako? Je li tako, konjino? Ajmo dalje. Šta ovdje piše, kaži. Ispod je TNT, dobro, ne smiješ, i ovdje je dobro. E sad buraz moj, tu, eci, peti, pet. Ovdje spiš ovdje je dobro, jer tu sigurno nije dobro. Ja, pa pazi, a šta ako je dobro? Šta ako je stvarno dobro Impe? Šta je? Otvori vidi, eto, hajde otvori, hajde. Koji ljudi moji čest da otvorim, ajde vidimo ovaj, pa šta bude, da bude 3, 4, sad! To Rocky! To! Pazi ovo majmune, pazi ovo budaletino, dođi vamo Impe, dođi vamo, ti otvaraš posljednje riječe stola. Ajde, možeš ti to. Prži! Šta, čuj prži. Dobar si! Dobar si! Uhuhu, juhuhu,
Ovo će nadne. Pa šta ćeš Impe, pa šta će Impe da otvori ljudi moj? Impe, slušaj. Slušaj, halu, halu, halu. Pazi ovo, znači sad može da rezultat bude neriješen, a može i da bude da ja ostanem pobjednik. O, ja 3-2 je za tebe. Hajde, hajde, napitoj do samog kraja. Impe, konju, oližeš mi, ja neca da rimujem. 5. Dobro. Ti si mali zec. Ja. A ja mala vjeverica. Ja. E ti peci pet. Ja, ajde otvori konju jedan. Tak. I to ljudi, to, hashtag Šone Pro, hashtag najjači čovjek u igranju i ubiranju čestova, to je to, šta je budaletino? Pa znači ovaj je dobar. Ovaj ovdje? Šta je ovo, puče im? A TNT dole ispod, ali ima voda pa izvanije. Aha, e, dobro je. Ništa ljudi moji, meni je ovo jednom riječju bilo zanimljivo. Kako je tebi bilo Impe, brate moj? Brutalno, baš pa se sviđa. Pa jel da je brutalno? Pišite nam obavezno da li želite drugi dio, znači dole u komentarima napišite, a mi ćemo ovdje sada stanemo. Vi ukoliko ste uživali, ostavite like, ostavite subscribe i to je to. Veliki, veliki, pozdrav, vidimo se i čujemo uskoro. Poj!